pričali smo o tome i o tim nekim uslovima. Fudbal je specifičan sport, ono, u svakom pogledu, što kaže, to je jedini sport koji se igra nogama, tako da ne pričamo o ovim uslovima dalje, i košarka i svi ovi dvoranski sportovi imaju iste uslove, teren je isti, parket je isti, tako da možeš uvijek da radiš i da igraš ono što treniraš. Ovde je to jako, jako nezgodno. I generalno problem srpskog fudbala su podloge na kojima se igra i trenira. Znači, nije nama problem ni toliko ni ti reflektori koji su nazad nekih 5-6 godina bili onako prioritet da se prave na stadionima. Niko ne priča o podlozi koje su onako baš jako, jako loše. U 90% nekih terena, ne pričam o našoj ligi, nego pričam o Super ligi i Prvoj ligi Srbije, sam vodio i to i znam kakva je situacija. Ja sam čak na nekim sastancima u Savezu predlagao da se svima da svi igraju na veštačkih podlozama, da se napravi da Savez tu da neka sredstva i da se svim stadionima gde se igra naprave veštačke podloge, kao što je u Skandinaviji i svi igraju, onda je bar znamo na čemu smo, da treniramo. I igrači bi se adaptirali na to i bolje za rad i tako dalje. Tako da kažem, mi smo se susreli, da sad ne nabrajamo te protivnike s kojima smo igrali i šta je i kakva je podloga bila i tako dalje, i onda bude to nešto drugo u odnosu na ono što mi hoćemo, ali šta da radimo, moramo da se prilagođavamo, negde smo se prilagodili, negde nismo. Sad opet nas čeka taj Timočanin, ja tamo nisam bio, ali znam da je teren bar ima dimenzije, bar kažem dimenzije da je korektan. Ima, da. Sad ne znam, vidjet ćemo kakva je podloga, ali ne treba to da nam bude, kažem, uvek treba da gledamo sebe, svoju neku igru, svoj rad, da uložimo maksimum napora, da ovo posljednje kolo odigramo kvalitetno, da budemo na nekom svom nivou i da probamo da završimo ovu sezonu na prvom mjestu. Za utehu nešto je bolje od onih koji su loši. Timočanin je interesantna ekipa. Znaju da odigraju dobro, da iznenade i najjače, ponekada iznenade neprijatno, izgube utakmice. Pretpostavljam, igrali smo i neke trening utakmice sa njima. Tu je onaj Stojanović. Da, oni su tim koji je onako na početku sezone imao neke ambicije da čak bio gore, da. Napadne gore prvu ligu. Imaju onako dobar tim, onako iskusan, sad rezultati su tu promenljivi. Imaju ta dva napadača koga ste i pomenuli, to Popaja Stojanović i Ivicu Jovanovića, koji su superligaški igrači, znači igrači koji imaju ozbiljan CV za sebe, koji imaju mnogo golova dati u Superligi, znači nisu to igrači nepoznati. Ali, to su igrači koji prave razliku u njihovom timu. Jeste, Ivicu Jovanović sam i trenirao i znam i njegov kvalitet i njegov odnos prema radu, jedan pravi profesionalac i gol igrač, znači tako da biće nam onako zahtevna utakmica, teška. Oni će sigurno pokušati da ostvare svoje neke želje, ambicije, da pobede, da se malo primaknu na nekom srednjem delu ili gornjem delu tabele. Ali kažem, imamo neki uvek svoj zadatak, svoj cilj, da probamo da odigramo prvo na nekom nivou na kom smo prepoznatljivi i da odigramo na rezultat, što nam je jako bitno u ovom sad trenutku, jer stvarno bi bilo jako dobro i pozitivno i za klub i za grad i za sve nas da završimo sezonu na prvom mjestu. Ne bih vas ja sastavljao situaciju da to komentarišete, ali zbog tabele hoću. Bilo je turbulencija ovih 15-20 dana, u pitanju su bile registracije budućnosti iz Popovca i tako dalje. Ova tabela koju ću ja objaviti u ovoj najavi je sada drugačija. Radnički se ponovo vratio na prvo mesto. Ja smatram potpuno zasluženo. Ko ne uradi dobro, on mora plati kaznu. Tako da, psihološki pretpostavljam da je to jedan detalj koji će vas podstaći da sačuvamo ovu poziciju. Tabela sad ponovo izgleda lepo. Pa dobro, sigurno, to su opet, što kažete, neke administrativne stvari na koje mi ne možemo da utičemo. To je opet neki propust tih ljudi iz Popovca, nažalost, njihovu, ali šta da radimo, mislim. Ali generalno i da im nije to oduzeto, mi bi bili na istom broju bodova i opet bi to neko zadnje kolo, to je poslednje kolo ovog dela odlučivalo o tom prvom mestu. Ali ne trebamo da se opterećujemo, ja sam rekao igračima, ovo je tek onako prvo poluvreme, što vi kažete, znači na pola trke smo, nije to, i da smo završili i četvrti, i da nam je neka razlika od tih i pet bodova i šest, odnosno na tog nekog prvog, ima dosta da se igra u drugom delu, veliki je izazov pred nama. Jako je bitno, kažem, da budemo na svom nivou, da probamo da odigramo maksimalno i da napravimo ovu pauzu
ovaj onako ovaj prvo odmor pa onako malo malo i radnu i da probamo da da se pojačamo, da dovedemo to, te neke igrače i i po pozicijama na kojima smo deficitarni. Upravo to. Za kraj mi ćemo koliko naredni dana budete ovde napraviti jednu analizu ovog dela prvenstva sa nekim pogledom dalje. Ovo je sad za za subotu, da se vratim početku, Ristov može. Janković. Rekao sam, svi sem Kamenović. Svi su sad u treningu. Ovaj doduše Ristov i Janković su dosta propustili, malo te necenelje nisu prošle trenirali, a su se vratili u trening i kažem, ovaj, na njih ćemo da računamo na izbiljenje za utakmice. Biću strpljiv sa čestitkom kada je jesenja titula u pitanju. Sve najbolje vam želim. Hvala, hvala.